Sve vas pozdravljam, dragi moji prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal u još jednu novu emisiju za koju duboko verujem da će vam biti na blagoslov. Dok sam ja proučavao ovu temu koju upravo delim sa vama, bio sam neverovatno ohrabren i kažem, Gospode dragi, daj mi sada vremena i snage da, kako i ovaj dan novi odmiče, da sedem i da ovo što me zaista hrabri podelim sa mojim prijateljima. Inače, dragi moji prijatelji, braći i sestre, želim da vam kažem eto, da sam juče odvojio malo više vremena, uzeo sam delimični post, odvojio sam vreme gde sam par sati bio nasamo, čitajući reč Božju i posredujući u molitvi za svakoga od vas. Molim se za vas da istina koju primate u srce, tu čistu biblijsku istinu, ne zarobe želje ovoga sveta, a danas ću govoriti o snazi te želje, i da se taj blagoslov poznanja Hrista i njegovog predivnog karaktera ljubavi proširi na sve mile i drage sa kojima živite i da se tako propoveda evanđelje i da ono uzima svoj deo, da nađe mjesto u našim srcima kako bi se spasili. Naime, ovih dana i nekoliko dana unazad u razgovorima sa nekim mojim prijateljima, čak koji su i daleko u inostranstvu, neki u Australiji, neki u Americi i tako dalje, razumeo sam da se nešto dešava u narodu, da dolazi do nekog probuđenja, da ljudi sve više i više tragaju za tim čistim, izvornim, biblijskim evanđeljem koje nije zatrovano određenim filozofijama ovoga sveta i određenim uticajem paganstva koje se uvuklo u hrišćanstvo kroz taj mračni srednji vek i sve ono što smo proučavali, nego da zaista ljudi su ženi prave one istine koja oslobađa, koja donosi nadu. Mi živimo zaista u jedno čudno vreme gde prosto čovjek je zbunjen zato što nema dovoljno informacija i sve ono što čuje stvara u njemu određenu zebnju i strah od te sutrašnjice. A dragi moji, Isus je obećao da je s nama. Isus je rekao, ja sam put, istine i život. Isus je rekao da je u sve vreme do svršetka veka, do samog kraja ovoga sveta sa nama i da će ponovo doći po nas. I da nas nikada neće zaboraviti, da nas nikada neće ostaviti. Ono što može u najgorem slučaju da se desi jeste da čovek okrene leđa Bogu. Ali Bog nikada neće okrenuti. On je vjeran svome zavetu i on će svoj zavet ispuniti do kraja. Zato i želim da ovim emisijama vas pozovem da se čvrsto držimo naše Gospoda Isusa Hrista, da redovno čitamo Bibliju, Sveto pismo, kako god hoćete da ga izgovorim, da li na latinici, da li na ćirilici, bez obzira, čitajte ga, ona je reč Božja univerzalna, bilo na kom pismu da je pisano, i molite se Bogu. Budite često u Božoj prisutnosti poniznog srca. Kažite, Oče moj nebeski, dolazim pred tebe nemoćan, da bilo šta promenim, da bilo šta učinim. U potpunosti se osanjam na tebe, na tvoju silu, na Duha Svetoga. Molim te, menjaj me, daj mi snage, učini da imam zdrav um, da mogu razlučiti istinu od laži i da mogu razumjeti reč tvoju. I verujte mi, dešavat će se velike stvari u vašem životu. Bog nebeski jedva čeka da čuje takvu molitvu. I ovih dana sam se molio za sve vas koji pratite, za vaše mili drage, za ovaj kanal koji sam pokrenuo, Bibliju učim, da dođe do što većeg broja ljudi, da Duh Sveti to nosi kroz te elektronske kanale i puteve do ljudi koji traže i koji su željni i koji su gladni te prave izvorne duhovnosti koja je u Hristu. Danas je Hristov karakter, onaj originalni kako nam je ostavljen u prvoj apostolskoj crkvi, iskvaren zbog toga što su ga mnogi hrišćani u vekovima pogrešno predstavljali. Samo da vas podsjetim, najviše ubistava u istoriji hrišćanstva se desilo u ime Isusa Hrista. To je totalno pogrešno i nema nikakve veze. Isus Hristos je ime koje je najviše puta zloupotrebljivano u istoriji. Ime Isus Hristos je najveći mučenik u istoriji zato što je često spominjano u negativnom kontekstu i ljudi su zbog toga što ne znaju šta je prava istina imali pogrešno razumevanje Boga ljubavi i zato ga nisu verovali i zato su postali ateisti i zato su odbacivali hrišćanstvo. Sjetite se, dragi moji, šta rekao Gandhi kad su ga pitali zašto, ako je toliko mudar, nije hrišćanin. On kaže, Hristos da, ali hrišćanstvo ne. Zaista on je rekao Hristos kao osoba, kao ličnost, da, ali hrišćanstvo ne, zato što ga je pogrešno predstavilo, zato što današnje hrišćanstvo nema moralnu kičmu da se drži i propagira one čiste biblijske istine. Moja želja i moj doprinos jeste da idemo u tom pravcu, da otkrijemo tu čistu i predivnu istinu i da se što više ljudi spasu. Nijedna crkva ne može da spasi čoveka. Isus je kao osoba spasenje i on nas uči putu spasenja i on nam je obezbedio spasenje. Isus je sve u svemu, on je centar plana spasenja i on je centralna ličnost Svetoga pisma. Svi starozavetni tekstovi i ono što čitamo u Novom Zavetu je usmereno da otkrije spasenje i to jagnje koje je dalo svoj život da bi mi imali život večni. Evo, u tom pravcu želim da sve idu naše emisije i sada bih želeo da ukažem na snagu želje koja će proći, ali ne smemo dozvoliti da nas ona obuzme, jer ako nas ona obuzme, definitivno ćemo završiti neslavno, bit ćemo upropašćeni. Ako razmišljate o Jevrejima poslanici, sećate se u 11. poglavlju da smo rekli u 1. stihu da se nalazi definicija vere, a onda kasnije apostol Pavle nabraja sve velikane vere i sa pravom ih nabraja zato što su oni pobedili želje ovoga sveta, oduprli su se toj snazi želje koja je u duhu ovoga sveta i nisu dozvolili da budu upropašćeni. Recimo, tu je spomenjen Noe, Enoh, Avram, Sara, Isak, Jakov i mnogi drugi, Mojsije. I onda u Jevrejima 11. poglavlju, 16. stihu, apostol Pavle kaže: ali sada bolje žele, to jest nebesko. Zato što su odlučili da žele ono bolje, ono nebesko, ono večno, uspeli su da nadvladaju želje ovoga sveta. Grešne želje, želje telesne, želje ovoga sveta koje napadaju dušu i potapaju čoveka i vode ga u propast. Naime, ne postoji čovek koji nije osjetio snagu želje, jer želje su energije, snage koje nas pokreću da radimo nešto ili da nešto ne radimo. Znate, i kada čovjek ima neku snažnu želju i ako želi da se odupre toj želji, prosto u određenim trenucima to postaje nemoguće, zato što je snaga želje povezana sa duhom ovoga sveta i povezana je sa silom greha. Čovek sam, ako se oslanja na samoga sebe, ne može da se odupre ovoj sili koja je prisutna u svakome od nas. O tome ćemo kasnije nešto reći. Ajde da čisto samo vas uputim, zbog vremena neću čitati, ali kad imate vremena otvorite Novi Zavet, Rimljanima poslanicu 7. poglavlje i čitajte od 7 do 11, 14. stih, 22. i od 23. do 25. Apostol Pavle jadikuje u 7. poglavlju i kaže: ja nesrećan čovek, ko će me osloboditi od smrti tela ovoga, i tako dalje, zato što vidi jednu snažnu želju, vidi jedan snažan zakon, zakon greha, koji ga porobljava i onemogućava da ispuni volju Božju. Kaže, on je prisutan u mojim udovima, on teče kroz moje vene, i kaže apostol Pavle, ja nesrećan čovek. I onda daje rešenje u Rimljanima 8. poglavlju i kaže: sada vidim jedan drugi zakon, a to je zakon duha koji me oslobađa od zakona greha. Drugim rečima, samo zakon duha može da pobedi zakon greha. Zakon se pobeđuje zakonom. Znači, zakon duha koji je u Isusu Hristu pobeđuje zakon greha ili silu greha, kao što govori apostol Pavle. E sada, uzeo sam 3 novozavetna pisca da vam pokažem koliko je Biblija u skladu, u jednom duhu, nadahnuta jednim duhom, Duhom Svetim, a govori o istom problemu, o željama ovoga sveta. Zapazite 2. Timotiju, 2. glava, 22. stih. Apostol Pavle se obraća mladom Timotiju koji treba da bude vođa crkve, da vodi narod, i upozorava ga i kaže: čuvaj se želja, želja mladosti, želja grešnih. Kaže: beži od želja mladosti, a drži se pravde, vere, ljubavi, mira sa svima koji prizivaju Gospoda od čistoga srca. Ili recimo apostol Jovan, 1. Jovanova, 2. glava, 15. stih nas poziva: ne ljubite sveta, ni što je na svetu. Ako ko ljubi svet, nema ljubavi oče u njemu. Vidite, pravi se razlika između ljubavi prema svetu. Šta to znači prema svetu? Pa prema svemu onome što je pod uticajem greha i đavola na ovome svetu, što se suproti Bogu. I onda kaže, sve što je na svetu, telesna je želja, pazite, želja očiju i ponos života. Nije od nebeskog Oca, nego je od ovoga sveta. I svet prolazi i želja njegova, a koji tvori volju Božju ostaje doveka. Zato sam deo ovog teksta stavio u sam naslov. Ovaj svet prolazi i želja njegova. A na suprotnoj strani kaže koji tvori volju Božju ostaje doveka. Vidite, volja Božja, ono što je istinito u Bogu našem, u Isusu Hristu, je suprotno željem ovoga sveta. I Isus Hristos je došao i pobedio snagu i silu ovoga sveta. I zato tamo kaže na drugom mjestu da nas je posinio i više nismo robovi greha, nego smo sinovi videla i deca Božja, jer imamo autoritet nad vlastima i upraviteljima tame ovoga sveta. Drugim riječima, dragi moji, ako stvarno je Hristos u nama, mi imamo veću silu nego sila koja je sad u svetu. Mi je možemo pobediti, jer nam je Hristos to dao, tu silu i snagu nam je dao. Druga Petrova, 1. glava 3. stih kaže, budući da su nam sve božanske sile njegove, evo to je sad ono što želim da naglasim, a slaže se s ovim što sam rekao. Kaže, budući da su nam sve sile božanske njegove, koje trebaju ka životu i pobožnosti, darovane poznanjem onoga koji nas poziva slavom i dobrodetelji, kroz koje se nama darovaše časna i prevelika obećanja, i sad zapazite ovo, ovo me izulo iz obuće, da njih radi imate deo u Božoj prirodi. Pazite, ja grešan čovek imam mogućnost zbog Hrista i njegove blagodati da imam deo u Božoj prirodi, ali postoji ono veliko ali, kondicional, uslov, kaže, ako utečete od telesnih želja ovoga sveta. Znači, ne možeš šurovati sa željama ovoga sveta i očekivati da ćeš jednoga dana ili već sada u Hristu imati deo u božanskoj prirodi. Znači, moramo se opredeliti. Ili idemo i služimo željama ovoga sveta, ili idemo za Hristom i služimo njemu i njegovoj svetoj volji da bismo imali delo u Božoj prirodi. Kaže, vraćam se na onaj tekst, koje su darovane poznanjem onoga. A u prethodnoj emisiji smo rekli šta je život večni. Život večni jednako je poznanje Boga, njegove volje, Isusa Hrista. To je život večni. I ovdje kaže poznanjem onoga. Vidite kako se Biblija uvijek... Zato je bitno uzeti više tekstova od različitih autora ako želimo da razumemo određenu temu, jer onda dobijamo kompletniju, potpuniju sliku i tako dalje. Ne možemo uzeti jedan ili dva teksta, kao što meni neko u komentarima kaže, aha, ovdje kaže ovako. I sada pokušava na osnovu jednog teksta da pobije svih možda 15-20 tekstova koji govore, ne znam, o nekoj temi i tako dalje. Pa ne možemo uzeti jedan tekst, iščupati ga iz njegovog konteksta i kazati, a vidi, ovdje piše ovako. Mislim, čim ste ga izvadili iz konteksta, vi ste već njemu utkali neko vaše značenje, nametnuli neku vašu volju i niste dozvolili da sam tekst kaže ono što hoće da kaže. Zato moramo uzeti ne samo kontekst, celo poglavlje, više poglavlja, nego moramo uzeti i druge tekstove koji govore o jednoj temi. To sam više puta napominjao, ali evo i sada da shvatimo koliko može biti opasno i koliko možemo zloupotrebiti značenje biblijskog teksta ako mu namećemo naše mišljenje. Idemo dalje. 1. Petrova 2. glava 11. stih kaže, ljubazni, molim vas kao došljake i goste da se čuvate od telesnih želja koje vojuju ili napadaju dušu. Vidite, uvijek je to nešto što ide protiv čoveka. I apostol Pavle u Titu, poslanici 2. glavi 11. stihu kaže, inače, ovo je tekst koji mnogo volim, koji je tako istinit i tako moćan. Kaže, jer se pokaza blagodat Božja koja je spasala sve ljude. Učeći nas, vidite, blagodat Božja nas nešto uči. A blagodat Božja je otkrivena u životu, žrtvi i spasenju Isusu Hristu. I kaže, učeći nas da se odreknemo bezbožnosti i želja ovoga sveta i da pošteno i pravedno i pobožno poživimo na ovome svetu, čekajući blaženu nadu i javljanje slave velikog Boga i spasa našega Isusa Hrista. Vidite, blagodat Božja kaže, otreznite se, shvatite da je ovaj svet opasna teritorija, da duh ovoga sveta sa njegovim željama učinit će sve da vas uništi. Blagodat Božja nas uči da ima jedan bolji svet, da ima jedan bolji put, da je istina u Isusu Hristu i da se odreknemo. Postoji, dragi moji, jedan problem, a to je što mnogi ljudi misle da će im nešto nedostajati, a to je varka. To što vam kucka u glavu i kada vam dolaze te stvari, te misli, znajte da vas đavo laže. I mene je lagao pre nego što sam odlučio da se predam totalno Bogu. Govorio mi je, moj Zoki, ostavit ćete mnogi prijatelji, nećeš imat nikoga, nećeš biti nikad bogat, nećeš imat para, nećeš moći više da treniraš, ne znam šta mi je sve dolazilo, ljudi će te nazivati svakakim imenima, nećeš smeti ovo, nećeš smeti ono, nećeš smeti ovo i tako dalje. Lukav je đavo, dragi moji. Međutim, ja sam rekao, Gospode, ako si ti ljubav, ako si me ti otkupio i dao toliko obećanja, onda ovo mora da je laž, jer ti nudiš nešto mnogo bolje. I kada sam rekao, Gospode, ispuni život moj. Ja sam o tim mojim iskustvima govorio, imate playlistu, da sad ne prepričavam, i tamo u playlisti sam govorio kako sam se obratio Bogu i kako me je Bog vodio i razne iskustva sam tu prepričao. Playlista Koraci prema Hristu, tako se zove. I onda sam rekao, Gospode moj Isuse Hriste, ako hoćeš, možeš me osloboditi. Predajem ti svoj život u tvoje ruke. I tada sam osjetio toplotu koja se spušta iz moje lice, iz moje telo, i tada sam osjetio slobodu i neverovatnu radost. I onda sam i iskustveno shvatio koliko je đavo lagao. I rekao sam to u nekim prošlim emisijama. 20 godina je već, dragi moji, prošlo. Ni jedan dan, ma ne dan, sat, nisam osjetio da mi nešto nedostaje. Šta više, ispunjen mi je život i sa Hristom sam dobio sve. Ništa mi više ne nedostaje u ovome svetu. Čak više, mnogo toga me smara. I jedva čekam da Gospod Isus osnuje svoje carstvo. E sada, ono što je ključno jeste, ako već ostavljamo, moramo težiti za nečim drugim. Mi želimo ono bolje. Oni koji su pobrojani kao heroji vere, oni su bolje želeli. Oni su čeznuli za onim što je Bog spremio. Oni su čeznuli za onim što je Bog obećao. Oni su čeznuli za onim nebeskim gradom. Oni se nisu usidrili u ozemaljskim gradovima. Evo recimo samo jedan primjer jednog od heroja vere koji je pobrojan u Jevrejima 11. jeste Mojsije. Iako je Mojsije imao ponudu bogatstva koje je poticao iz moći egipatske države, čeznuo je za većim bogatstvom. Koliko bi ljudi želilo da se nazovu sinovima i kćerima nekog običnog vladara, a Mojsije koji je bio na vrhuncu moći nije želio da se nazove sin faraona, nego je više voleo da srada sa svojim narodom. Obavezno pročitajte Jevrejima 11. poglavlje, da sada ne čitam ja sve tekstove, ali samo vam navodim i ubacujem u misli ideje koje treba da zapazite dok budete vi sami čitali ove tekstove. Ali Mojsije ne hte da se nazove sin kćeri faraonove, jer bolje želi. On želi ono nebesko. Sa druge strane, apostol Pavle podsjeća na Dimasa, kome je omilio svet, koji je bio dostupan njegovim čulima i koji ga je odvuko. Dimas, to je sada jedno samo kratko objašnjenje, bio je pomoćnik apostola Pavla. Pavle mu je predao istinu, predao mu je evanđelje, dao mu je službe, međutim, utice ovoga sveta, želje tela, želje očiju, ponos života ga je povukao i Dimas je otišao od Hrista. To bolje za čime su žudeli velikani vere i pobožnosti je veće bogatstvo, vrednije od svog ovozemaljskog, a to je ono nebesko, ono što čekamo. Zato Pavle kaže u Jevrejima 11.1, vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo i dokazivanje onog što još nismo videli, onog što ne vidimo, a mi verom to prihvatamo i čekamo. A sada bolje žele, dragi moji, kušač će mnogo puta nastojati da iskoristi svoju silu, silu greha, silu ovozemaljske želje, da anulira ono što je nebesko i da pokuša da nas otrgne i da nas vrati. Tvoja i moja borba svakoga dana se svodi na tome da ostanemo na Hristovoj strani. Kada večeras legneš i pomoliš se Bogu i zahvališ se Bogu, ti si završio svoju borbu. Ujutru kada ustaneš, borba se nastavlja. Đavo će doći ponovo i pokušati da te udari tamo gde si najslabiji, da bi te odvojio od Hrista i od spasenja. I evo za kraj, dragi moji, jedna lepa poruka. Čitamo prvi tekst u Rimljanima 13. poglavlju, a drugi ćemo čitati u Galatima 5. poglavlju. Zapazite, Rimljanima 13. poglavlje od 11 do 14. A znajući ovo vreme da je već čas došao, da ustanemo od sna, jer nam je sada bliže spasenje nego i kad verovasmo. Noć prođe i dan se približi, da odbacimo dakle sva dela tamni, da se obučemo oružje videla, da hodamo pošteno kao po danu, ne u žderanju, ne u pijanstvu, ne u kurvarstvu, ne u čistoti, ne u svađi ni u zavisti, nego se obucite u Gospoda našeg Isusa Hrista i telu, zapazite, i telu, nemojte ugađati po željama. Apostol Pavle kaže, nemojte živjeti kao grešnici, nositi ime hrišćanin, a živjeti po željama ovoga sveta. Nemojte telu ugađati, neka jednostavno sila Božja vas oslobodi od toga. A kako se to dešava? Kaže dalje Pavle u Galatima 5. poglavlje 24. stih, ali dozvolite da pročitam 16. Kaže, velim pak po duhu hodite i želja telesni ne izvršujte. Vidite, ako hodate po duhu, nećete želje telesni izvršavati. Jer telo želi protiv duha, a duh protiv tela, i ovo se protivi jedno drugome, da ne činite ono što vi hoćete po prirodi greha, nego da se promenite. I onda kaže 24. stih, a koji su Hristovi, raspeše telo sa slastima i željama. Ako u duhu živimo, po duhu i da hodimo. Znači, ako smo Hristovi, ne samo da verujemo u Hrista, nego ako mu pripadamo, ako smo mu otvorili vrata našeg srca i prekinuli to Hristovo kucanje blago i puno ljubavi i dopustili mu da bude car u našem srcu, da sede na prestolu našeg srca, on će anulirati silu ovoga greha i silu želje i nećemo više po željama, jer kaže, a koji su Hristovi, raspeše telo. Raspeše, šta to znači? Pokvarili su silu greha, anulirali su silu greha zato što je sada Hristos seo. A kada Hristos sedne na presto našeg srca, on nam daje pobedu i silu i nemamo se čega bojati. Puno vas volim, neka vas Bog dragi blagoslovi i uskoro se vidimo, dragi moji, u novoj emisiji da uzdignemo istinu naše Gospoda Isusa Hrista, da raskopamo dela đavola, da raskopamo sve neistine koje su se uvukle u hrišćanstvo i da idemo ka Hristu. Ja vas ohrabrujem, nemojte napuštati skupštine svoje. Idite u crkvu i molite se Bogu. Ali ako vidite da određene crkve ne uče u skladu sa Biblijom, neka vas Duh Sveti povede da pronađete crkvu koja će biti u skladu sa učenjem Biblije. Ja vas ohrabrujem da to radite. Ja vam nikada neću reći na ovom kanalu da dođete u moju crkvu ili da idete u neku tamo crkvu. Vi ćete Duhom Svetim, ako ste iskreni, dobiti informaciju u koju crkvu da idete. Ako idete već u neku crkvu, molite se Bogu da vam Bog pokaže koji je pravi put. Činite dobro, ljubite svoje neprijatelje, molite se za one koji vas kunu, jer to će učiniti da ljudi kažu, vidite, ovo su stvarni hrišćani. Svakom dobro želim i neka vas Bog dragi blagoslovi. Amin.